Ovo su mali ekolozi. Oni sa drugarima i vaspitačima vredno rade i čuvaju životno okruženje i zato je njihov vrtić Neven od ove godine dobio epitet Eko. U međunarodni projekat su se uključili juna prošle godine, prošli 7 koraka ekoloških i ambasadori održivog razvoja su vrtiću dali zvanje Eko Neven. Pre izvesnog vremena na Tetrapak kreativnom konkursu, među 100 škola i vrtića dobili su nagradu za igračku, novac za sadnice i cveće. U radu sa decom imamo oblasti koje obrađujemo. Konkretno za naš vrtić dominantne oblasti su voda, smeće i očuvanje zdravlja dece. I onda u tim oblastima razrađujemo te aktivnosti. Takođe se bavimo obeležavanjem ekodatuma. U toku ove godine smo obeležili preko 80 ekodatuma. Imali smo mnogobrojne aktivnosti ekološke sa roditeljima, sa drugim vrtićima, sa osnovnom školom Sveti Sava, koja je inače isto ekoškola. I imali smo razne izložbe, priredbe. Deca su zadovoljna, uživaju dok prave i igraju se ekoigračkama. Učestvuju u aktivnostima, svaka limenka se računa čepom do osmeha, a sada sakupljaju i stari materijal. Šta je to ekologija? Da čuvamo prirodu. Dobro, a šta vi to u vrtiću radite pa čuvate prirodu? Ne bacamo đubre na... Na travi. Zelena ekologija, da ne bacamo stvari napolje i zatvarače, limenke i kartone i kese plastične, da ne bacamo u okolini. Ja sam pravio fotoaparat i rakete. Pa to je divno. I šta si sve iskoristio? Iskoristio sam papir, rolnu, iskoristio sam plastiku, papir. Verovatno neki čep onako da bude kao ono mesto gde se snima. Ne, mi smo to bili probušili. Koliko su nagrade i imenovanje promenili način u radu sa decom? Mi smo dobili novi radni polet, da kažem. Počeli smo nekako i više da sarađujemo, zajedno planiramo, imamo zajedničke aktivnosti, deca različitih uzrasta imaju zajedničke aktivnosti, da li je to ovde u holu vrtića, na otvorenom. Više provodimo vremena na otvorenom i planiramo da ovaj vrtić bude prava mala laboratorija u kojoj će deca istraživati i učiti kroz istraživanje i što više provode vremena u prirodi i na otvorenom. Sa ponosom ovi mališani govore o svom vrtiću Eko Nevenu.